U današnjem odiranju ćete imati prilike da pogledate izuzetnu prezentaciju jednog od najlepših nakita na našim prostorima, to je Kalis, koji se održao u jednom od najpopularnijih restorana u gradu u Maison Boho. Posle toga vam kao fantastičnu reviju dajemo Rem Akra, jednog od najpoznatijih svetskih dizajnera, koji je ovog puta prikazao bridal kolekciju, da kažemo venčanica, obzirom da smo u proleću i da jako puno mladih dama staje na ludi kamen, da ne kažem na ludu stenu, jer ste već kada ste upoznali svog budućeg supruga stali na ludi kamen, a onda ćete stati na ludu stenu zvanu brak. I naravno, za kraj modiranja vam dajemo hit poslednje dve sezone, a to su naravno fantastične torbe od bambusa Kult Gaia. Uživajte, maksimalno se izmodirajte, Kult gajrajte se, gajujte se i naravno, Rem akrujte se i uvek se modirajte. Modiranje u modno srce, diranje. Diranje danas na jednom divnom eventu, divan dan, april u Beogradu, sa mnom naravno u kadru Ana Stanić, mi smo na prezentaciji jednog divnog brenda, u pitanju je nakit Kalis u Maison Boho. Ana, kaži mi, ti kao jedna od izuzetno poznatih dama sa naše javne scene, sigurno imaš potrebu da se stalno, što se kaže, kitiš, menjaš i tako dalje, nakit, još te menjaš svoj izgled, htela ti to ili ne, to je prosto posao kojim se ti baviš kao i ja. Tako je, nakit je stvar na koju ja najmanje obraćam pažnju, moram da priznam, i zato volim kad se pojavi ovako neki naročito domaći brend koji je na vrlo jedan sofisticiran i brižljiv način sklapan, odnosno pravljen i osmišljavan. Nisam sklona kad idem u shopping da kupujem nakit, prosto to mi je tako, eto, neka... Ali kad god svoj outfit upotpunim nakitom, ja odmah shvatim da je bolje. Sve je svedeno kod mene, tako da mi se baš zbog toga sviđa što je i Kalis kao brend vrlo sveden i vrlo, vrlo brižljivo pravljen. Sad imaš jednu predivnu narukvicu na ruci. Da, imam, da. Dve, tri. Izvini, tri. I to je nešto što ja ne skidam već, ono, ja mislim, 7 godina. To ovo je mesečev ovaj kamen. Mesečev kamen i ova, je... ove dve zlatne ili da, već od čega su male alkice. Pa da. Sve vrlo smireno, svedeno, a vrlo šik. Kada odlučiš da kupiš nakit, šta to može da bude? Šta može, na primjer, da ti privuče pažnju? Jer imaš određeno nešto, da su to minđuše, da li je to sat, pa da li je to prsten? Ove tri stvari, dobro, jednu sam dobila, dve sam kupila. Znači, narukvice je nešto što mi je najlogičnije da bude stalno uz mene. I generalno ja i ne volim previše akciju stavljanja i skidanja nakita. Sviđa mi se da jednom kada nešto stavim da ga ne skidam. Tako da, u principu, kada su, na primjer, ogrlice u pitanju, volim one jako, jako diskretne koje se maltene onako jedva vide i više volim, pitao si me, ostala sam ti dužna odgovor na pitanje levo ili desno, ja kao plavuša više volim levo, to je zlato, zato što mi nekako lepše stoji. Modiranje danas su u jednom divnom popodnevnom raspoloženju i na jednom divnom eventu koji će se, pretpostavljam, kako se vremenske uslovi budu menjali, u smislu kako budemo išli ka večeri, pretvoriti u jedan divan parti. Moj gost je danas Marija Đorđević ispred brenda Kalis, koja je osnivač i dizajner ovog predivnog nakita. Jeste, dobar vam dan, želim ženska televizija Modiranje. Dobar dan. Marija, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Marija, kažite mi, uz pomoć jedne divne, drage dame koja se zove Barbara Garčević i prezentuje agenciju Preventer, ste organizovali jedan divan, da kažem, event u današnjem danu u, na adresi u Maison Boho, jednom od najpoznatijih i najpopularnijih restorana. Kako ste došli baš na ideju da prezentacija bude ovde danas? Ovo je jedno od najlepših interijera, tako da ide uz naš nakit zbog toga što je ambijent jako lep, uz naš fin i lep nakit. Mm-hmm. Kažite mi, koliko dugo postoji vaš brend i prosto kako ste došli na ideju da budete dizajner nakita? Ja sam se školovala za to u Parizu pre 15 godina i dosta sam dugo radila u jednoj kući u Švajcarskoj. A ideja je, zato što smo sestre i ja vrlo komplementarne, tako da smo nas dve zajedno napravile taj brend pre jednu godinu dana. Od pre par meseci imamo radnju u Rajićevoj i nadam se da će... U tržnom centru? U tržnom centru, da.
vrlo rado ćemo doći u posetu. Ovaj ovde, ova linija je od srebra. Mhm. Ona je, imamo delove koji su sa gravurom i delove koji su urađeni sa ručno rađenim emajlom, tako da je svaka od njih unikatna i drugačija, pošto je svaki crtež rađen rukom i apsolutno je drugačiji. Ovde vidimo čuvenu šaru sa pirotskih ćilima, poznatije u narodu kao Kornjača, inače njeno realno ime, da kažemo pravo ime, je Željka, zato što se nekada ćilim koristio u, da kažemo, svrhe gde je porodica poručivala ćilime kod ćilimarki, a u ćilimu je u stvari bila zaštita za tu porodicu, jer je svaki od ovih ornamenata predstavljao određeni znak za šta je tu porodicu trebalo da štiti. Jeste, pa ideja je u stvari da za sve ljude koji nose tu malu šaricu, da to bude kao neka mala majlica koja nas podsjeća na našu tradiciju, naše poreklo, a i da nas u isto vreme i štiti. I ona isto takođe ima značenje prosperiteta, tako da još jedna dodatna simbolika za to. Koji su otprilike pravci i koliko imate, da kažem, linija u stvaranju nakita, da kažem, u kolekciji? Da li imate nešto što vam je specifično i drugačije u odnosu na druge koji prave nakit? Pa prvo u izradi, pošto je izrada jako fina, imamo taj email koji za sad nisam videla da neko radi kod nas. A drugo, imamo nekoliko linija, ovo je samo jedan mali deo koji je urađen od srebra, ali samo možemo da se prebacimo. Da, upravo to i hoću da vas pitam. Teo sam samo da vidimo još ove divne narukvice koje ja prosto ću da pokažem, ali to ćemo sve naravno snimiti. Ovo su također kao skarabej. Jeste, i ali svaka je ručno rađena i svaki crtež je apsolutno unikatan. Kažite mi, ove narukvice imaju neki poseban naziv, to su kao neki brezlet ili kako ih zovete vi? To su bengal. A bengal male, skarabej, dobro. Skarabej bengal. Divno, divno. Da vidimo sa ove strane šta imamo ovde. Ovde vidim malo vizantije. Pa ne, to je srce sa naše narodne nošnje. A, ovo je, pa dobro, stilizovano. Okay. Stilizovano da je sa naše narodne nošnje. Da. Zato što na našoj narodnoj nošnji upravo Vizantija. Yes. Kažite mi, ovo što je, ove prelepe minđuše, kao mali dukatići. Jeste. To je linija Dukati gde imamo i narukvice, ogrlice, priveske, imamo jedan mali dukat. Kako reaguju mladi klijenti, mislim mladi, uopšte klijenti kojima je ovo namenjeno? Pa dopada im se, moram da priznam. Znaju da prepoznaju, da. Mislim, svima nama su ti simboli ipak negde duboko urezani, pa znamo da ih prepoznamo i znamo da ih nosimo. Divno. I ono što sam ostavio za kraj, to su biseri. To su biseri, koji su biseri u pitanju? To su beli slatkorečni biseri. I biser, on ima svojstvo smirivanja duše, on ima simboliku čistoće, tako da se... To je jedna nova linija koju smo sad uvele i zove, na primjer, ovi mali krstići, oni su od bisera. Upravo, predivno. Pa Japan kao najpoznatija zemlja za proizvodnju bisera, prirodnih i kultivisanih, znači, kažem, oni koji se u školjku ubacuju specijalni enzimi da bi napravila biser, je upravo jedna od najsmirenijih i zen zemalja na svijetu. Divno. Divno što ste nas proveli kroz svet Kalisa. Hvala vam puno na ovom divnom intervju i pozivamo sve naše zainteresovane gledaoce, gledateljke, sve one koji žele da nose vaš nakit ili neko nekome da kupi, da vas kontaktiraju. Imate neki Facebook, Instagram? Imamo Instagram, uskoro i sajt, ali mi se nalazimo u tržnom centru Rajićeva na prvom stranu. Pa neka dođu. Da. Puno vam hvala, veliki pozdrav za vas, za Maison Boho i naravno za Barbaru Garčević ispred agencije Preventer koja je organizao ovakav divan event. Hvala vam puno. Nema na čemu. Modiranje iz Maison Boho sa prezentacije nakita Kalis. We'll be right back.
Našem odiranju vam kao modni predlog dajemo apsolutni hit posljednje dve sezone, a od pre neki dan i u Beogradu možete da nabavite ove fantastične bambus torbe, a to su naravno čuvene torbe Kult Gaja, koje su izuzetne i možete ih naći u konceptu 45. Ono što je jako bitno, sve trendseterke svetske nose ove izuzetne torbe. Torbe su napravljene kao inspiracija na čuvenu Nojevu barku i uopšte, što bi se reklo, začetak sveta.